Ovako, pošto ne znate, jutro sam video, to jest nije prvi put, ovo je drugi put, jedan lik mi je hakovao profil na YouTubeu i na Facebooku. Pa ja bi samo jednu opomenu da mu dam, zato što ja sam tu neki mozak, znate. Pošto radim s kompjuterima, ja znam svaku foru. Tako da, bolje, znači čekam samo jednu njegovu grešku i znam ime, prezime, odakle je, godište, sve mu znam. Znači sve znam o njemu. Tako da, ovo bi mu bila jedna opomena. Druže, još jednom budeš to uradio, veruj mi, neko će da ti zakuca na vrata. Nemoj da misliš da sad, ovaj priča gluposti, ovako, onako. Veruj mi, znam ko si, šta si, odakle si i koje si godište. Tako da budi ubeđen. Znači jednu malu grešku napravi. Hakuj, bilo šta da uradiš. Veruj mi, ima neko da ti zakuca na vratima. Veruj mi, znači ovo nije pretnja, ovo je opomena samo. Za tvoje dobro. A ti vidi. Znači, ne mogu da verujem, brate, ako ti nešto smeta, uzmi, zovi me, pusti mi poruku na Facebooku ili nešto, kaži šta ti smeta, a nemoj da mi hakuješ bilo šta. Jer pazi, koliko god ti mislio ili bilo ko se razume u računare, koliko god bude mislio da ne može da se provali kad ti neko hakuje, ko ti hakuje i šta i kako, veruj mi da može, veruj mi. Znači, veruj mi. A uskoro ide video o tome kako da bi bilo svim ljudima lakše kad im neko hakuje profil, kako da provale ime, prezime, odakle je, sve, znači ulicu, broj, sve. Veruj mi da može, brate. Veruj mi. Tako da, živ bio i veliki poraz. Ja, druže. Znači, ovo ti je jedna opomena. Hvala što ste ogledali klip. Pozdrav.